Здравейте, бегемери, падахме в и сега će igrati Minecraft. Sada počinjemo, ljudi, sad ljudi moji, započnemo s jednim ludačkim serijalom, a to se zove Preživljavanje na severnog pola. Ovo nije mapa, kao što svi znate. Šta imamo ni tu lepo? Imamo jedno drvo. Što imamo kovčeg, imamo ovog fishing rod, štap za pecanje, ovog ribu, kofa i 20 ovo će da nam služi za ovo. Znači, kućicu ćemo praviti, ali ne... Znači, sada ćemo da pravimo bazen, tako da ima zadataka. Odnosno, ja mislio sam zadataka, a prvi zadatak je da napravimo bazen u koji ćemo pecati ribu. Inače, ja sve od game moda sam napravio i treba da preživljavam, ali neću više oditi u game mod, zato što ovo je preživljavanje na severnog pola. Imam jedan zadatak da napravimo Sneška Beljića. Ja sam negdje skrio to, ali skrio sam to, ali kad ćemo naći, vidjet ćemo kad ćemo naći. Znači ovo tu, znači znam ja i moj zadatak je ovako sve, ovako da bude, znate, ovako ravno. Ove ajs ako nam pritrebaju, ovako za nešto. To je taj bazen koji ćemo pecati ribu. Nije neki, ali okej je. I čekaj, hajmo ćemo da proširimo. Malo, znači još jedan blok. Tu ćemo klati jednog. Ne znam zašto sam to klao. Eto ga. Ok, imamo taj bazen koji možemo pecati, ajmo tu ćemo ovo vratiti, koji ćemo pecati ribu, ili ovo će biti, ovo neću onak da prestanem da igram, znači ovo ću igrati do kraja. I sada treba da nađem skriveni, ali to ćemo napraviti u drugoj epizodi, zato pošto svi znate, za hrane treba mi pecanje riba, a za bez ribu ode, brate, ili riba ili ništa, tako da pada noć. O ne, trebao sam da stavim jedan krevet, ali pardon, hajmo bre, eto. Znači sada treba strpljenje, samo to pecanje riba treba. Okej, hajmo. Bože moj mili, ajde. Ljudi, treba strpljenja, strpit ćemo se. Treba znam. Hajmo. Neće nam riba, ljudi moji. Tako da treba da uzmem to od onih. Jao, ljudi moji, zaljedi se ovo svakat. I sada moram. Jer to riba nije. Pa noć je sada. Čekaj. Šta ja vidim, pecam ovo? Čekaj. Eto, jer upao jeste. Okej. Znači, sad ovdje treba strpljenja, jer ovdje pošto... Eto! Ja, ljudi moji, što sam sad uradio? Čekaj, hajmo opet. Hajde bre! Eto. Hajde ribo, hajde ribo. Neće ovako, ljudi moji, mora
ovo moram onak... Eto, imamo i ribu. Gdje je riba? Eto je riba. Ok, raw fish. Ni sad ovdje treba. Znači ovo ću igrati ljudima do kraja. Obećavam. Pošto zapravo sam Skyblock jer mi se crashao cel. Nema... Znate vi što je imao? Samo onak sneg. Samo sneg, jednu rupu sneg i to je to što je imalo od Skyblocka. Ja sam rekao, pa nije Skyblock. Opet, pa poslije mi piše invalid name, pa sam se iznervirao i neću više da igram. Ok, ali ovo ću igrati do kraja, ljudi moji, obećavam. Ali ako pišite dolje u komentare, na primjer, ako hoćete, na primjer, onak nastavi dalje, tako to ne, ili prestaj da snimaš, tako to, znači pišite dolje u komentare. Inače, sada ću u ovom klipu da vam kažem za jedan youtuber. Nisam upet za ribu. Jedan youtuber, a to mislim da se zove odnosno dva youtubera, to su c.o.c kompanija i Mihael Igre 22, znači ti subscribe-nite ih i Fantastic Sketches za Balkan Girl Games i tu, znači svi subscribe-ujte svi, znači kako da vam objasnim to, svi youtuberi, eto, znači jer nema ovdje deljenja, znači molim vas, subujte ih, pošto su dobri. Ako hoće ovako još jedan, inače ja ću praviti top 10 my favorites youtubers, ja sam odbrao dva, ali ko hoće da bude u klipu, nek se javi dole u komentare. Eto još jedna riba, što je sam ja stavio na peaceful? I samo sada ću, što nema zombija bre, hajde bre. Ljudi moji, na easy je bre, na easy je. Ne znam zašto se ne stvara, ajmo, treba ono normal, pošto je malo teško. I zašto mi se spavljamo u creeperima, kad je na normal, a ne se spavljamo. Pa okej, ja trebam ovdje preživjet. Ako, znači, subujte. Ako hoćete, još jednom ću da vam kažem, ako hoćete, ko hoće da vidi to u ti top 5 my favorite youtubers, neka se javi slobodno. Znači u komentare neka piše molim te mene, znači otvorena je vrata, ko hoće. Odmah sam brate upeca, šta je ovo? Znači pućet će mi ovo. Fishing rod. Hajmo. Sačuvat ću. Znači pišite dolje u komentare. Što se nemoj da me zezaš. Pišite dolje u komentare. Pa ajde brate. Ajmo sad moram ovak. Gdje je bre? Ljudi moji, imamo problema sa hranom, ali nema veze, ipak je ovo... Čekaj, gdje je palo? Ok, tu je pao. Znači, neka se javi, ja sam obrao to dva youtubera, a neću da kažem ko. Evo ribu, šta je ono bre, onda je riba. Evo, treća. I to ćemo završiti epizodu. Hvala vam što ste gledali. Ako vam se sviđa, ostavite like, comment, subscribe. A vidimo se u sljedećoj. I... Pa pa! Bum! Pušti me, molim te. Che ti ispolnit će ti 3 želje, molim te. Okej, sada ću da te puštim. Neću, pustit ću te kad te pojedem.